Vreme za najpoštovaniji serijal na YouTube-u, Surovo ocenjivanje. Danas dugo očekivano Surovo ocenjivanje, auto mog brata, da li je bacio pare. I onda ćemo zajedno s mojim bratom da pričamo šta on misli o tome, da li je vredilo te pare i šta se on razočarao oko auta. I koliko uopšte košta taj auto? Da li uopšte vredi kupiti novi auto iz salona? Iako imam krš auto, probao sam neke od najboljih na svetu. Probao sam Tesla, Dodgeve i jednostavno sprema sam da ocenim bratov Jeep. Ali prije toga on želi da ocenimo nešto na šta je on ponosniji. Na njegovu baštu. Trenutno je ponoć i Saki na stenu da gledamo njegovu baštu. Luka, da želiš da Surovo ocenimo Sakijevu baštu? Luka nije fan mog Surovog ocenjivanja. Hvala vam ako jeste. Ja želim da Surovo ocenim. Šta u ponoć zalivaš? But actually se razvijelo od onog klipa kad si izbacio. Oooo, a ovo ti se suvo, brat. Sereš me da imaš ovakav paradajz, brate. Vole, tipni ga, Luka, pomari. Aaaa, evo kako fino miriš na ovaj domaći paradajz. Pa, ma, osti se na mokru zemlju. Ali, krastavac ko ono. Izgleda kao Minecraft food od zombija, brate. A ovo, brate, ovo možemo jesti. Nemaj ti bude prezreo paradajz. Ako hoćeš ti Surovo ocenim Sakijevu baštu, moram da provam neki proizvod. Pa sad nemam ništa gotovo, jedno ti napravim čaj od... Ali vidi koliko je crven, brate. Paradajz. Nemoj ne zalivat, brate. Beramo paradajz. Ajde. Inače, ovo je prvo povrće koje se doberem. Znači, povrće što sam ja. Ajde. Osim se bitno, brate, što sam deo ovoga. Kući ćemo jesno, ako isjećemo i sve. Pa da. Ajde prvo da Surovo ocenimo ovako. Kao ideja, 10 od 10. Dobro. Jedan od boljih tvojih ideja. Legit sam bio excited kad se započeo, bio sam po zonu kako ovo moguće da nekad novi... Execution nula. Execution. Da nije ovako suvo, može bilo bolje. To sad sušlo zašto je 400 litara. Sve se ovo desilo, razumeš, ovih dana pa sam malo... Dajem ti 610 za egzekuciju. What the hell, brate, 610. Surovo je ocenjivanje, brate. Meni ideja ovoga mu se jako sviđa. Ja bi ocenio... Šta? Aj, nastavi. Ja bi ocenio ovo 8 od 10. Što si smanje sa... Objasni to. A što crkava ovdje u čošku? Doći se. O, sigurno. Ako ovo živi, brate, ja... Frankenstein. Ja ću popričati mađarski, brate. Aha, sić. Sretemo paradičom od. Sretemo paradičom od. Spremi se, siće. Ito ću ko Batman, da sledeće. Ovo mi se jako sviđa, ovo pravo drvo, kako si ovo radio? Pitao te sput kako si ovo radio. O, što vam posao na štampaču, kako sam radio? Kako, ovo je drvo? The quality print. Ne, actually, znači, pogledaj ovo, brate. Aha. Nije, ne vide se pikseli to. I šta kad probate paradajz, tek ono treba dati ocenu, a ne pre paradajz. Inače, ovo tu je ananas, ako niste videli, i lubenica. Seri ananas. Lubenica? To će izrasti jednog dana. Ovo je ananas, ima koren, ovo je krenut da tera. Hoćeš imati sunđer baba jednog dana. Pored ananasa da je raste, staje veliki kamen. Jer sam čuo da paradajz nikako ne soli. Ja ne solim isto. Jako dobro izgleda, brate. Bespar nije jako dobro izgleda. Izgleda kao paradajz. Ali izgleda kao baš dobar paradajz. Miris, brate. A šta? Ne, neš dobiti ovo, ponjuš samo. Damn. Znači, ko da je već skuvan, brate. Ponjuši koliko dobro miriše. Jeca dugo nije Surovo ocenjivala ništa sa mnom. Polako, ja sam prvi. To je tvoje bašte. Kunem ti se. Najbolji paradajz koji sam pojel u životu. Ne važno. Kunem! Daj mi da probam. Majke mi, znači, zašto je ovako mali, brate? Je li tako da je jako dobar? Gledaj Luku, bez soli, bez ičega, ajde. Što ti radiš s ovim? Paradajz. Ne seri, dobar je jako. Dobar je paradajz, aj paradajz, brate. A pa šta pa? Usađeš se kopaj dobro. Ok, mora biti iskreno ovo zapravo jako dobro. Je li tako da je dobro? A... Actually, jako dobar, brate. To je iz prodavnice bude, ne bude još gotovo, bude zeleno i prskaj, brate, spray paint. I pazi, ovo smo mi sad ubrali. Znači, ovo ti jedeš bukvalno odmah iz bašte. Koliko je jedna moj dobar, brate? Jedna čekamo ostal, da budu... Džubrena mu se... Ovo sve što je suvo tamo, to je sve paradajz. Ali nemam gde da ga stavim više. Je li actually bio najbolji paradajz koji si pravi? Svarno dobro, sviđam se. 10 od 10, Surovo si ocenjen, brate. Sve ukupno? Da.
Ok, volim ideju, volim sve 10, iskreno. A to što je crklo, greške se dešavaju. Tako je, Luka. I trebamo prosti ljudima koji pravi greške. Baš fora jeca, Jasaki. Nice, koji je najbolji? Moje, logično. Logično, moje. Ajmo u tvoj, Saki. Ajmo, možemo se tvojim. Tvoj najbolji radi klima. Klinu, mom, ni u tvojom ne radi klima. Ti, znaš šta ja ti danas snimam? Šta? Surovo ocenjujemo u bratov auto. E, bravo. Otkada nismo ništa surovo ocenjivali. Iskreno, baš dugo, ne, od sinoć. Jel ćemo mi uraditi serijel u surovo ocenjujemo Sakijev život? Wow, brate, Saki, šta još možemo ti ocenjivati, osim bašte, auta i kuće? 3D printove. Ajoj, gasio si, brate. Ajoj. A nemoj, dajte mi još malo vremena da nešto da nastavimo nešto kvaliti. Prvo ću da vam pokažem auto i onda ćemo zajedno s mojim bratom da pričamo šta on misli o tome, da li je vredilo te pare i šta se sve on razočarao oko auta i koliko ošte koša taj auto. Našao sam najsurovije ljude da idu sa mnom, Jelena i Luka. Antifriz, ne znaš šta je antifriz. Friz! Šta je od 2019. Imam i ja auto. Oceni tvoj, jeste, realno, moram mi sestri na auto da oceni. Jako si bezobrazan, njemu i kuću, i studio, i auto, a meni ništa. Jel dolaziš u BG s autom? Da. Ocenit ću ti ga. Pazi šta si rekao. Znači, ja sam tehnički profesionalni testar auta, ne znam kako to da vam kažem, rekao sam. Vozio sam neke od najgorih auta i vozio sam bukvalno najbolji auto na cijelom svijetu. I proveo sam danima u njima i sad ću da vam kažem šta mislim o bratovom autu. Krećemo sa spoljašnjim dizajnom, surovo ocenjivanje. Mid. Ne ističe se. Ne mogu da kažu da je najdosadniji dizajn. Ok, malo su pokušali da budu kao naš ono edgy, da bude sharp, šta ja znam. Ali nisu dovoljno eksperimentisali. Recimo ima nova Toyota, to je sad nova izašla. To mi se sviđa. Znači, isto basic, porodičan auto. Ovo su, brate, bili hrabri sa dizajnom. Meni je iskreno malo ružan auto, zato što je tako izgleda kao patka. Znaš da je Ferrari kopirao ovaj dizajn? Najnoviji Ferrari, ne znam, košta pola miliona izgleda kao možda. Ali jako je nekako dugačko ovo napred, ovo nekako napred jako skučeno, kao da mu je neprijatno. Ali opet, znači nije loš dizajn, pogledajte ovu krntiju, izgleda kao jaja, brate, znači užasno izgleda ovaj auto. Ja ga vozim svaki dan. Ima lijepe linije, znači nije ružan auto, ali onako malo iznad prosjeka, ne previše, ne više od toga. E sad, džaba, ako auto čak izgleda dobro, ako je sranje, mid je onako, znači nije loše, nije nešto ni posebno. Kažeš ti pogledaj tvoj auto, bože. Moje auto je loš. Malo bolje od mid. Izgleda prilično moderno, lepo, sharp, slik. Ovo samo malo prljavo, što ženik. Arnold Schwarzenegger u autu. Di, Arnold Schwarzenegger ali, sve samo ne mid, brate. Ali Arnold Schwarzenegger, ono sad kako ono malo, ono žgoljav. Kad je u materiji predstavljeno. Da, da. Kako biste ocenili spoljašnji dizajn, surovo od 1 do 10? 6. 7. 6.5. A se ne mogu biti najvanj, kad sam... Evo vidite kako izgleda ulaz. Okej. Tamo onako. Nije baš najprostorniji. Ma manje nego moj auto, ali nije idealno da odrate nemu da okrenem volan. Motor. Ajde čujem kako se čuje. Bolje Tesla. Pa, Tesla se ništa ne čuje. Sviđa mi se to što se spavim na dugmenice. Kamera 360, gleda od gore, vidiš gdje ti je točak okrenut. Znači to su sve stvari koje se cijene, znači gledaj ovo kako okreneš točko je tako se vrti animacija. Da vidimo klimu kako je, jako mi je toplo. Ajde, malo se razladimo. Malo samo se razladimo. Za razliku od mog i tvog auta ima klimu. Tako je, rich vibes. Saki ima ostalje cringe stvari, ali... Mid. Onako bezbedno je, bezbedan je dizajn. Ako okej, brat, to je to, sve je tu, sve što ti treba je tu. Jedna stvar koja mi se baš ne sviđa kod ovog auta, kad kreneš da voziš auto, gledaj šta će ti iskoči. Dobro mi stoji. To je isto par pojena, ajde. Pogledaj ovo, iskači ti upozorjenje dok pročitaš, pogineš, brate. Slažem se, brato. Evo ovako izgleda iz prvog lica kad vozite auto. Dobro je pregledano, znači veliki retrovizor i sve se vidi. Ali ovo je malo. Ja sam navikla i kod mene i kod tebe imaš one velike. Jes, to je malo problem kao ćeš vidiš ovaj semafor, ali nije toliko strašno. Dobar je zvuk, ali ti treba jedno minut i pol mora biti upaljen auto da bi mogo spođaš na Bluetooth. Zavu? Sistem u autu je toliko sranje. 2012. Samsung S3, brat. Bilo je cool kada je to izašlo, to je bio najveći telefon kada je izašao S3. Znači, stara je ovaj dizajn, je očajan, brate. Loše, gledaj, obrate, gradient, ikonice, dizajn, znači, sporo, loš dizajn, sve naopako, ne, znači, sistem nula.
Ne možeš da sloniš. Ne vidim. Što ne vidiš? Glava mi iznad toga. Pa smo malo se sagli. Moram, šta ovako vozim? Dobro, smo je vratan saki namestio za svoju visinu. Šta se namješta? Ne može se namestiti? Ne. Ovako vidite, ja sad malo treperi, uživo ne treperi. Ali ovo je moj ugao gledanja auta. Znači, evo ovako. Jude, malo. 2 sekunde. Evo, ovo je moje... Ovo malo to je glasnije, brat. Čemo poslije? Ok, idemo sad na sljedeću stvar kod ocjenjivanja, koliko je dobro divljati u ovom autu. Pića! Pića! Dobro je! Dobro je bilo. Stabilan je auto. Pa nemoj zezati! S obzirom da je Jeep baš stabilan. E, još jedna stvar, kao Jeep je. Ali ne može se offroade sa njim. Kao džip u fazon, kao imam para džip. E, kao mi smo average ljudi, ali kao imamo para, kupimo džipa. Ti si nazvala sake da je average. Nisi rekao surovo cenjujem brata. Pa i ti si average. To će tu ću baci wine boom efekt. Daj sam ja average. Da, pa svi smo. Ja sam jako lep, ja sam jako ono... Jeste, Luka je baš lep, brat. Ja sam više od proseka, brat. Ali kažem, si ono... lep isto, koji si Luka. Ne želim kažu ono egoist, ja sam lep nego ono... Ovo više da ponesem. Ja, ali kad Luka ono još više sazri, to će biti jako painful, bit će previše lep, brat. Jako će biti painful, već sada je painful. Ja nisam najkod imao nekog toliko lepog u familiju. Mi treba da ocenjujemo, brate, auto ne da roastujemo jedni druge. Jako mi je teško sada da sedim ovde. Ja sam rekao da sam ja profesionalan za kola, ali brate, baš i nisam. Baš nisi, iskreno. Ne znaš šta da kažem. Nisi ništa rekao. Ne znaš šta da kažem. Fali mu taj cool faktor. Bolje od moga auta. Očigledno. Bolje od moga auta, ali nije bolje recimo od Dodge-a, nije bolje od Tesla, nije bolje od Supre. Koji ti se više sviđa, ovaj ili RAV4? RAV4. Vidi, ovo je bolje auto. A RAV4 ima to da mogu ja otići u njivu i da mi boli dupe. Mama. Udobnost, dobra je, ali nije bolje od moga auta. Ja išli sada da mišljam kako upoređuješ ovaj auto. Ja mislim da ćeš ti auto baš moj dobro oceniti. Mi muškarci, nama treba, nama su napravljeni da jaji da bi bili hladniji nego ostali dijelo tela. Jeste, za nauka. Ne možeš vlasti u klipu. Da kaže testis. Testis. Muškarci imamo testis. E? Zato, testise. Onima je. Skoro svako ima 2 testisa. Ok, muškarci imaju testis ili testise da bi bilo hladnije nego drugi delovi tijela. Kad je hladnije, onda je bolje. Demo, okay. Lik ono... Moram kinem. Dobro je da je to, dobro je, dobro je. Kad je hladnije, onda bolje producira. Dajte ljudi, zašto je ovo deo klipa? To je istina, kod svih životinja. A da li si primijetila? Da kod mojih testisa. Ne. Da li si primijetila kod ptica? Gdje su njima? Testi si. Sila neka goloba da mu visi nešto. Srećo, ja nikom ne primjećam testi se. Oni ima jaja. Liru jaja. Muški. Gdje su muški pticama testi si, ajde? Evo, stižemo, bukvalno. Ajde. Ajde, moram da završimo priču s testisima. Ptice, pored pluća imaju. Zašto tu dišu, ne se hlade. Sakine se zvao, znači to je to što tiče surovog ocjenjivanja. Surovo nas je prekinuo. Sad ćemo da pitam njega za utiske. Ajde sad dok vozimo, moram da donesemo finalnu odluku za auto. 8 od 10. Ja bi ocenila 7. Fore što možeš za ove pare uzeti mnogo više cool auta, ali ne možeš uzeti mnogo više cool auta nova. Ja bi dao 7. 7 surovo ocenjivanje. Pa šta može reći loše za svoj auto? Bože, znaš, ja se mogu reći za moj auto loše. Da, ali tvoje Citroen. To je zapravo loše, to je nemožno. Bože, najgori auto koji postoji. A jako si bezobrazan. Što sam da kupio? Ja sam skoro uzela isti takav. Ozbiljno? Da. Ti je izbudala. Pa nisam. Ali ti si uzela Renault, a to je... Dobar je moj Renault. Pa dobar je Citroen. A ko je šloš auto? Gospodin. Kako bi ti ocenio tvoj auto od 1 do 10? Znači ja bolje nisam vozio, tako da 10. Malo mi crkao i to, ono, ali okej, okay, ovako pouzdan nešto bi se rekao. Stvarno 10-10, zadovoljan si kao odnos cijene kvalitete i sve to? Možda je malo preskup. 37 milija. Šta mi se ne sviđa? Ne mogu da spustim prozore na auto i ne mogu da ih podignem s ovim. Kad zaključavaš? To 100% svaki auto od naših, čak i tvoj, i Jecin, i Čatvan može. I onda sam otkrio šta je. Likovi da bi uštedili 200 eura, ovi naši dobavljači,
iščupaju to iz auta. I 200 ga manje plati, kao zarad 200 više. Toko smo jedni. A ne ulazi osnovno sve te opreme, razumeš? To si kao podrazumeo. Ima da oni to iščupaju. Za auto je full, ali pošto tu u Srbiji se prodaje, onda malo gore. Surovo, bih li ocijenio 1.10 koliko? 6. Mi smo dali veću ocenu. Ali samo zbog toga. Da sam ga kupio u bilo kojoj drugoj državi, bilo bi 10-10. Svaki se surovo ocenio cijelu Srbiju i našu kulturu. Damn, bro. God damn, bro. Srbi 6-10.